koliko tabli? Koliko ima ove tabli? 5. 5, bravo, 5 tabli. Šta se nalazi na tih 5 tabli? Slike i slova, tačno je tako. Sada treba da pronađemo sliku ili slovo koje se nalazi na svih 5 tabli. Evo, ako krećemo ovu jednu tablu i igra kreće sad. Da pokušamo da pronađemo sliku ili slovo koje se nalazi na svih 5 tabli. Knjiga, ćirilica, knjiga, ćirilica, knjiga, tu je, dobro. Sada dobiješ karticu sa knjigom, 5 kartica, ko sakupi taj je pobednik. Idemo dalje, okrećemo ovu jednu tablu. Sada ide skroz nova kombinacija slova i reči, ajde da vidimo koja se sad nalazi na svih 5 tabli. Traži. Našli nešto? Ima nešto? Da, noj. Noj. Ajde da vidim, gde se nalazi? Noj. Dobro, na toj tabli ideš dalje. Noj. Noj. Dobro. Noj. Bravo. Gdje si ga vidjela na toj tabli? Ajde do njega. Noj, bravo. Bravo. Evo za tebe kartica noj. Vratite se svoje table. 5 ko skupi taj je pobednik. Ajde sad okrećemo ovu tablu i dobijamo novu kombinaciju slova i reči. Ajde brzo da probamo da je nađemo. Igra, slovarista tablica. Sada ćete, pošto pravilo znate, jel treba da objašnjavam? Nema. Ajde, sigurno postoji reč ili slovo koje se nalazi na svih 5 tabli. Da vidimo skoncentrisano, pazi, pronađi. Ja. Izvoli. Voz. Ajde da vidimo, da li ima voz? Voz. Voz. V kao voz. Voz. Bravo. Ovaj tim dobije karticama, aplauz za njih. 5 kartica ti značilo da su pobednici. Okrenite vašu tablu i igra se nastavlja. Tada dobijate skroz novu kombinaciju slova i pronađite ih koji su nastavili. Hobotnica. Ajde da vidimo. Čekaj. Čekaj da vidimo da li ima svugde hobotnica. Hobotnica. Tu. Ništa, vratite. Nije to hobotnica. Malo bolje, malo pažljivije. Tražite tu reč. Izvoli. Žaba, reci žaba. Žaba. I žaba. Bravo. Ovaj tim sada dobije karticu sa žabom. Idemo aplauz za njih. Bravo. Idemo sada. Vi okrenite vašu tablu. Super. Dobijamo novu kombinaciju slova i reči. Brzo je tražio svih 5 tabli da se nalazi. Izvoli. Da vidimo da je đak. Đak. Nema tamo đak, nema tamo na ovoj tabli. Vidi, već nema. Znači, pažljivije malo da pronađete da se nalazi na svih 5 tabli. Ajmo. Postoji, samo traži. Izvoli. Đak, da vidimo da je đak. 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 I đak. Bravo. Ovaj tim, ajmo aplauz za nju. Veliki aplauz. Izvoli. Đak. Idemo, vi okrenite vašu tablu. Krenite. Bravo. Idemo sada. Tražimo novo slovo i novu reč. Traži. Da vidimo. Bravo. Ajde da vidimo. Gde je sunce? O, bravo. Sunce. Koliko vi to imate kartica?
5. Da vidimo, izbroj, da vidi drugari. 1, 2, 3, 4, 5. Ajmo, Greta!